ljudi, naučite se ništa. Slušaj da ti kažem, da psači će nestati, a ti ćeš ostati. Prvo, a i ti ćeš nestati. Da kažem nešto. A meni tapšači nikad nisu bili potrebni. Što, tako je. Ni navijači. A, zbog čega su neke reakcije kad su tapšači pitati? Ajde čujemo tebe, Irma. Naravno. Drži, skačeš od kako je krenulo. Naravno, naravno. Prije svega njena reakcija je bila zbog toga što Dejan konstantno među redovima potvrđuje svi ti 5 godina da ona bila kriva. Zbog toga je ona tako i odreagovala, pod jedan. Tako pod dva, za drugo. Neke stvari, neke, jok, sad si rekao. Sad si rekao. Druga stvar što si ti, Dejane, prvi, prije nego što si bilo kako... Napomenuo sam stvari od kako je počela rasprava sa moj otac, Milan, moj otac, nisi ti ovdje pričati s roditeljima. Moj otac je njega nagovarao na moje oči da ide kod svoje majke. Moja majka kad dođe u goste je govorila, sine, bez obzira šta je tvoja majka rekla za moje dijete, idi kod svoje majke, pomiri se. A ovo što on sad radi je samo dokaz koliko je on nemoćan i koliko želi da prebaci sve na mene. Ali ja se znam. On je sada potvrdio sve ovo što je bilo i pitano 5 godina. Ajde samo da završi Irma. Irma, ne pecaj se na druge priče konkretno. Ja kažem početak, za ostale stvari nije ona kriva. Ona je njemu sigurno bila divna. Ona je njemu to momentu odgovarala kada se sve to dešavalo. On je odručio da ne priča sa roditeljima. Ni on nju idealizovao. Ona je stvarno bila takva prema njemu. Ona je svo vrijeme dala sve što je imala za taj zajednički njihov odnos. I ti ovdje dođeš kada je uradila to što je odradila. Ona je svjesna i tekako šta je uradila. I svjesna je reakcija i zašto to radi. I da joj nije dobro. I ti na to sve kažeš, jeste kriva si, znači vidi, razumijem ja tvoj postupak, ali ne možeš neke druge stvari da osporiš. Ja sam rekao... Kao što je u trećoj sezoni bilo, što je branila neodbranjivo, zato što je svjesna bila da to sve ide u 3 lepe. Vi si i ti si toga bio svjestan. Zato ste isto tako reagovali. To nema veze ogledalo vas i vas, ne, nego vaše svjesnosti onoga što se dešava u vašem braku. Znači, to je propao brak, ali mi čuvamo da ne budu drugi ti koji su u pravu. Ti, Dejane, ova tvoja reakcija, zašto ti tako nisi odreagovao tokom dana? Zašto ne reaguješ, druže? Ja, kada sam pod pritisom, ako sam u pravu, ja tek tada odreagujem. Tvoja reakcija nije ni malo prirodna. Onda vi meni puštajte snimke Milane preko dana, kad se ima pa da ja gledam ovdje da reagujem. Preko dana mi. Pa kako da reagujem preko dana? Daj, molim te, pa gleda svaki dan šta se tu dešava. Kad imaš prenos i kad te stvarno nešto maksimalno gledaš i napraviš, ozbiljno stranje. Ajde se vratimo na Davida i na ove porodične odnose. Naravno, rekla si da nije tako. Naravno, i sad se te ja podigo i pričaš naravno, drugu priču. Naravno da nije tako. Ona nije uopšte kriva u toj cijeloj situaciji. Ona je ta neko ko je prihvatio sve to i nosio na svojim leđima svu tu krivicu koja se konstantno njoj nametala. Očigledno je da njihovi odnosi prije svega toga nisu bili kako treba i da je bila ljubomora između dvojice braće i nekog statusa između njih dvojice u porodici. Ovaj gospodin je to očigledno iskoristio jer tada u tom momentu nije imao gdje jer je ona ga je prihvatila kao što i njemu. On je svjestan da je prihvatio Dalilu takvu kako jeste, kao šatro u tom momentu od svih priča, prihvatio je tu situaciju, ispao je divni, krasni ideal, ona ispala još gora i non stop je, vidi, kaže, on nju izlačio iz depresije. Ti si izlačio nekog iz depresije koji je nosio krivicu 5 godina. Znaš ti šta je to podsvjesno? Znaš li šta je to podsjetno? Moju krivicu. Zna on koju krivicu. Zna on koju krivicu. Irma, ne znamo mi. Ako ćeš da pričaš, zato te ovi ljudi neozbiljno ima. Da, da ti kažem. Pa ja zato te ljudi ne upravo. Ali imaš sad da kaže nego ne uvijek. Ili pričaš konkretno u srž, a ne zna ovaj, zna onaj. Hoćemo i mi da znamo. Onda nemoj da pričaš ako zna ovaj, zna onaj. Nama nemoj da vi nećete neke stvari realno da gledate. Zbog čega koja reakcija? Ovdje mnogi. Brane njega zato što je to tada u tom momentu kao jeste tako. Ali su zaboravili druge dvije strane koje se dešavaju i šta se da... Ona je kriva za rađe njihove porodice. Ti si to nosila. Ona je kriva bila što je sjebala oca, majku, sina. Ona je njih sve odbala. To ja svoj vreme. Tako je. A vi to jebeno ne čujete. Vi čujete samo što vama odgovara. Ti si bolestan. Jer ti pričaš što je u vezi naroda. Ti si fanatik Dalili. Ti si nabrala grupa. Može i da sam fanatik. Lado mi lavice. Može da sam fanatik, ali sam realna. Ti si nabrala grupa. Da.
kaže kroz suze šta je njegova majka za mene izgovorila. Ali ti si se pre toga s Davidom posvađala? Ne, ne. Aj, ne, ma šta ti je, šta je s tobom? Nije počelo da ste se ti i David prvi posvađali. Ma kako to je bilo za dijete kad je bila tada je krenula? Ajde, treba još nekoga, matora, izvoli. Mi ćemo, nemojte da mi pričate neke stvari. Milane, samo da kažem ovo. Svađa naša je krenula od trenutka kad je bila rasprava za tu famoznu trudnoću. Gdje su oni prihvatili da odigraju igru, ne mogu ni da izgovaram to, nije ni važno. Da li su bili plaćeni ili ne, ne ulazim u to. Ne interesuje me, rečeno je u pismu koliko je bilo plaćeno i kako. Dejan i ja nismo znali o tome ništa. Dejan je išao da se solidariše sa njim dok je David plakao, ronio suze zbog izgubljene bebe, gdje sam ja navodno... Mi je Rivas rekla da ni David nije znao. Ne. Yes. Ne. Evo, kažem vam i mene potvrđeno je, potvrđeno da i on znao. Sačekajte, samo da kažem. Sačekaj da kažem, da ispričam priču. Desila se žurka gdje je Aleksandra krenula da pije viski ili šta već. Ne znam šta je bilo, nešto je meni. Rekla je, ja kažem, Aleksandra, nemoj da piješ, trudna si. Kaže ona, da, ja jesam, ti nećeš nikad biti. Ja ostajem tu zatečena, ja je ovako nešto, ne znam šta je bilo, David se nešto zatrčao, ja sam samo nju ovako odgurnula od sebe. Ona je pala, skolutala se, ne znam nija šta je uradila i nebitno. Prošlo je to sutradan, dolaze uplakana Aleksandra. I on. David počinje da roni suze. To je tako. To su suze nenormalne bile. Dejan i ja u šoku. Ja kažem, Dejane, šta se desilo? Kaže, ne znam šta se desilo. Ja krećem da se tresem. Dolazi pismo u kojem se saopštava da je beba izgubljena. Na kraju balade dešava se to da sam ja kriva, jer sam ja nju odgurnula gdje ona pala i tu, da se desio tu gubitak bebe. Dejan prilazi. David je u trojici potvrdio da su lagali to. Sačekajte, molim vas. Dolazimo Dejan i ja kod njih u sobu. Oni plaču. Ja kažem, jel moguće? Ja se izvinjavam. Ja ovo ne mogu da prihvatim. Ne mogu da budem ubica nečeg za što nisam kriva. Ljudi, ne sudite mi. Ne znam šta se desilo. Dejan njega tješi. David govori, u redu je. Niste krivi. Vako, onako, gore, dole. Nemam pojma više šta se izdešavalo. Kreću uključenja žena. Jer su tamo postala uključenja. Gdje žene mene napadaju najstrašnije, sa najgorim uvredama. Da sam ja ovakva, onakva, zla, zlobnica. Što sam rekla kad se test pokazao koji nije imao pečat na TV-u. Ja sam samo rekla, meni ovaj test izgleda kao da je lažan, nema pečata. I tu kreće tortura svih. Ti lažeš, ti si ljubomorna. Kako te nije sramota, ljubomorna si na trudnu ženu, bla, bla, bla. Ja tu preživljavam lomove. On mi je svjedok da sam traume imala napolju. Skakala sam u snu. U snu sam skakala misleći da sam ubila nečije dijete. Dolazi šesta sezona gdje ulazi Aleksandra. Kreću tu neke svađe. Nije i produkcije nešto se nadmetala s produkcije. Nije važno. Dolazi pismo. Samo malo Irma. Okay, ljudi. Dolazi pismo i obavijest. Poštovani bla bla bla. Da vam saopštimo, igra je bila u pitanju gdje su bili plaćeni toliko i toliko da odglume trudnoću i lažni gubitak bebe. To je to. Ljudi ostaju u šoku, kreću u meni da se izvinjavaju. Tako se sve završilo. Poslije je David valjda ušao ovdje i priznao da je to bila igrica, ali je rekao da on nije znao za to. A on je znao jer mu je Aleksandra to rekao. Meni je rekla i Vesna Rivas. Evo. Ne razumijem, poenta cijele... Poenta ovoga da ona ispriča. Mi smo i posle toga bili u komunikaciji. Bilo s Davidom, normalno. Bili ste s Davidom dobri. Da. Da, posle toga. Da, on ne može s bratom. Ne, ma nije to poenta priče uopšte bila. I sa Ljubom se družiš i sa Aleksandrom. Sa Ljubom se družim, da. A on ne može sa Davidom. Nije istina, nisam... Kaže vam ljudi, znači i posle toga. Ali Dalila nema... Samo da završim, jebam vas Dalila više. Dolazi situacija gdje se dešava ta sezona gdje on nastavlja da pljuje s Aleksandrom njega i mene u realitiju. Nebitno, dešava se njena diskvalifikacija. On ulazi u kontakt sa Anom Korač u odnose gdje se javno obraća nama. Izvinjava se za sve. Dejan kaže, ne zanima ga to. Ja kažem, dobro, možda se pokaju, pusti, bla, nije važno. Izlazi momak napolje.
zove tatu da mu da broj Dejanovog telefona. Tata zove Dejana. Dejan kaže nemoj ni slučajno da daš moj broj telefona, ne želim da ga vidim. U tom trenutku sutradan ujutru meni zvoni telefon. Ja se javljam, čujem glas isti kao njegov, David. Ćao, šta ima? Ja kažem, ko je to? Kaže, kako ne znaš? A rekao, jesi to Djever. Ti? Djever, da. Ovaj, ja bi volio eto, da popričamo, da se to sve, bla, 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 nije važno. Ja kažem, ok, Davide, znaš šta se sve izdešavalo? Znaš šta sam sve pretrpila? Nije problem, ja mogu da pričam sa tobom. Evo, ispričali smo se, jel želiš da čuješ brata? Dejan meni govori ovako, ne, ni slučajno nemoj da mi ga daješ na telefon. Ja kažem, ajde, nemoj da budeš, razumiješ, javi se bratu na telefon. On uzima telefon, kaže, vidi, mene ne zanima, ti si ovakav, ti iznapušava on tu Davida, stvarno jeste. Ja uzmem telefon, kažem, dobro, eto, čuo si, ajde, riješit će se to, nije važno, bilo, prošlo, idemo dalje. Stiže meni poruka od Davida, da li može, sjećam se ko sad, utorak da dođe sa Anom kod nas, da li ih primamo. Ja kažem, Dejanu poslao je poruku, kaže on, ja nisam za to. Ja kažem, jesam, neka dođu. Što da ne dođu, što da ne popričate? Evo, što da ne popričate posle svega? Ja kažem Davidu, naravno, dođite, sjedite u auto i dođite. Ljudi došli, ugostila ih na najbolji mogući način. On njemu jeste rekao, ja tvoje izvinjenje prihvatam sa rezervom. I to je to. Dolazi koja sezona? Treća ovdje sezona gdje mi ulazimo, gdje se meni nameće što sam ja uporedila situaciju Jelene Pešić sa ne znam da li Filip Perfidno. Đukić koja je bio, gdje sam rekla perfidno je odigrano kao što je Ana uzela kačke od Davida dok je Aleksandra bila kod doktora. Ja sam znam to u mojoj emisiji. David objavljuje na Instagramu samo kad ti nisi perfidna, da. Samo kad ona nije perfidna. Tu opet kreće haos, napolju smo bili Saška Karan, Đedović, Dejan, ja i ne znam ko još sjedio i pričali smo o odnosu Davida nas. Ja kažem, nema veze, on je malo smeća, ali ja ga volim, opet mi je djever je, volim ga, znaš. Gdje ovdje dolaziš ti i kažeš, David je napravio haos na polju, ti si za njega rekla da je on smeće. A prije toga na noć nam stigli duksevi gdje smo se mi obradovali ovdje kao da smo dobili ne znam ja šta. Obukli odmah te dukseve, razumiješ o čemu se radi? I onda... Sve to ok, napolju. Bilja šalje telegrafe, čestita rođendan. Ja opet kažem Goranu, reci joj nek dođe, ne moram ja biti u toj kući. Ja ću izaći iz kuće, donijeću joj kolač, tortu, šta god da treba. Skloniću se ako joj ja smetam, nek bude sa svojim sinom. Ja ću izaći iz kuće, jebem u mamu. Tako je sve bilo. Žena je rekla da neće da dođe jer nije dobila direktan poziv. Da sam direktno trebala da pošaljem. Ok, prihvatim i to. Dešava se situacija da David ulazi u četvrtu sezonu ovdje, poslije naše u treću sezonu, poslije naše diskvalifikacije, izjavljuje ovdje na tvoje pitanje. Da li je Dalila bila zaljubljena prvo, kruže priče da je bila zaljubljena prvo u tebe, pa tek onda u Dejana. I on ustaje ovdje i kaže, da, ja sam čuo i ja čuo sam to od Jelene Krunić, da je to istina, ti kažeš, dobro da si čuo. Znaš li ti, ja sjećam Milane tvoje riječi, jesi ti siguran u to, pusti šta si čuo. Kaže on, da, siguran sam da je bila zaljubljena prvo u mene. Ja tu u šoku. Kraj za mene. On se šokirao i tako se završava kompletna situacija. Niti sam ikada rekla da on ne treba da se pomiri sa svojim bratom, daleko od toga. Čak sam rekla, Dejane, bit će ti žao, zamisli sad, ne daj Bože, javiti Goran, da ti je majka jako bolesna. Ovo sve što vi pričate, jel bi ti otišao? Prvi put, već su kačili. Ovo Dalila kad je pričala, okačili su klip Davidova ulaska gdje ga ona pet puta pitala ti se sviđam ili ti se sviđam. Znači, nemoj da me sprdate. Da. Ja, možemo mi da se lažemo ovdje, ali postoji napolju klip gdje kad ulazi David tamo, Dalila ga pet puta pita ili ti se sviđam ili ti se sviđam, sviđam neka druga. Od koga ti se sviđa? On kaže sviđa mi se Ljubo Pantović. Znači, to su bile sve sprnje, on stupa u vezu. S kim bi vežbao? S kim bi imao sve, nešto tako da, je bilo. S kim bi trenirao, to je bilo tako, znam ali ja. Ali hoću da kažem. Ne, a dobro, pusti to, Mićo. A ne, Dalila, jesi ti u jednom trenutku napisala Biljani poruku da nema više sina? U trenutku kad sam vidjela da njega da plače zbog toga kad je pozivao sve redom, napisala sam posle njegovih ovih suza, da, napisala sam tako. A zamisli sutra dobiješ dete i podižeš ga i neka žena ti. Dobro, ja sam to tako napisala, ali evo ja kroz sve situacije... I kako da je voliš i kako bilo šta? Sačekaj, ja sam kroz sve situacije ostale, ja sam i odlazila kod tih ljudi. I onda je licemerno moliti nekog da se pomeri, ja vam zato samo to. Milane, znala sam otići u tu kuću da sjedim i da ona izađe da priča dva sata na telefon, da nas dvoje ne konstatuje.
To su istine. Oni mogu da pričaju šta hoće. S razlogom. A šta, ja šta njega briga, to je njegova kuća. Što ti nisu gostio svoju devojku? Šta mi je za mamu? Sve ovo što je rečeno, ja sam već bio rekao. Ja sam rekao da postoje stvari koje moraju da se reše. Poenta svega ovoga je, kada je prvi put stigao Džak sa stvarima, gde je izad... Ne, ja se vraćam. Ja sam moću da završim priču. Onog trenutka kad je ona završila sa mnom, stigla prva tura Džakova, njoj nije dobro. Već krenula da komentariše za Džakove. Ja tad nisam bio oduševljen. Stigla druga tura Džakova, gde ja kažem, slago bi kad bi rekao da mi nije drago, zato što su mi sve stvari XXL i XL, a spao sam na M i L. Onda se dešava sad ova situacija gde ona ustaje da komentariše šta lažeš, ja sam rekla da će to biti ovako, da će to biti onako, da ćete... Šta te briga? Jesi se razvela? Jel imaš seks sa drugim momkom? Jel ideš tamo kod njega da živiš, praviš bebu? Opet šta te briga? Seksu, o svemu. Pa šta mi te briga? Ne, to su kućane stvari. Ma to su stvari u kojima ti više nemaš odnos sa mnom. Ja da li ću ja njima preći ili ne? Da li mene ću ja zaboraviti ili zanima, onda ne trebaš da komentarišeš stvari koje su se dogodile. Ja sam već ispričao 155 nisi puta. Ovako nikada. Jesam, uvek sam nisi, pričao. Stvari koje su se desile, gde su oni ispali nefer, gde su mi ispali nefer i to je to. Da dokažeš kako sam ja kriva. Dobro, sad je poručio majici da joj hvala što njega ja sam bilo u toj sezoni što je ispričala je istina od istina. Toga. Prvo je se David sviđao i nabacivala se Davidu. Evo, David je rekao da ga ona ne interesuje. David i Aleksandra su se smuvali. Biljana kada je došla prvi put tamo, Biljana kada je došla prvi put tamo, ona je sela pored Davida i Aleksandre, kada je Biljana došla. Yes. I onda posle toga si ti došla u studio i ona je rekla spustite ovog malog za ma mene. Ja s njim imala svađe prvo. Da, istina je prvo i se David sviđao. Dobro. A ovo sve što je rekla je istina prethodna. Poenta je toga da nju ne treba da interesuje od pre mesec dana. Da li će neko od mojih meni da pošalji, ne. Ja sve uvrede koje sam rekao njima, sve ono što su oni rekli njoj, to pada u vodu. Sve ono što su oni rekli meni, to ostaje da stoji i to će se rešiti. Ona kao žena me ne interesuje. Najgore stvari koje da su ti rekli, to više sa mnom nema veze ni s njima. Nisi Dragojević, nemaš kontakt sa mnom, imaš drugu stranu. Brini tako se o drugim stvarima i nemoj tamo tako da napraviš problem. E, isto ne tako, može ona da ustane i sad kad njima, bude snimat ja i da ona kaže ja, da mene više ne koriste. To je to. Neka komentariše. Ali što bi u suštini komentarisala kad nema više kontakt sa mnom? Šta nju interesuje moj, možda komentariše mene. Zato ona na snimku. Milane, naravno. Ona na snimku. Naravno. Zašto? Zato što se ovo govori da se rastavi od ovog govneta. Izvoli snajka, evo ti rastavi se od govneta. Viš kako on rekao sad. Irma, Irma, seti se samo šta si na početku pričao. Voli mene kuna što sam ja rekao. Nije, samo u celu priču bila sam tamo i sećam se sveta. Bila ne možda. Kasnije ćemo tu priču. Nedeljni ručak. Ne, to da se zanima. Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. On se nabacuje Davidu. Ajde, samo ti mati tamo. Nikada. Davide. Nije tu. Dejan. Dejane. Dejan.